Poglavlje 13. Gryffindor protiv Ravenclaw. To je ličilo na kraj Ronovog i Hermioninog prijateljstva. Oboje su bili toliko ljuti jedno na drugo da Harry nije verovao da će se ikad pomiriti. Ron je pobesnao zbog toga što Hermiona nikad nije shvatala ozbiljno Kruškenksove pokušaje da pojede Skobersa, niti je dovoljno pazila na svoju mačku, pa i sada se pretvarala da je Kruškenks nevin, sugerišući Ronu da potraži Skobersa ispod kreveta drugih dečaka. Hermiona je umeđu vremenu žustro tvrdila da Ron nema dokaza da je Kruškenks pojeo Skobersa, da se te riđe dlake nalaze tamo možda još od Božića, te da Ron gaji predrasude prema njenom mačku još otkako se Kruškenks spustio na Ronovu glavu u čarobnoj menažeriji. Sam Harry je bio ubeđen da je Kruškenks pojeo Skobersa, a kada je pokušao da je ubedi kako svi dokazi ukazuju na to, ona se naljutila i na Harrya. Ok, držiš Ronovu stranu, znala sam da ćeš to da učiniš, reče ona povišenim glasom. Prvo vatrena strela, sada Skobers, za sve sam ja kriva, zar ne? Pusti me na miru, Harry, imam puno da učim. A Rona je gubitak pacova veoma teško pogodio. Hajde, Rona, uvek si kukao kako je Skobers dosadan, reče Fred bodreći ga. A već odavno je sav ofucan, već je počinjao da kopni. Možda je bolje za njega što je skončao brzo, u jednom zalogaju. Verovatno ništa nije osetio. Frede, uziknu Džini zgađanjem. Samo je jeo i spavao, sam si to rekao, Rone, reče George. Jednom je zbog nas ugrizao Gojla, podsjeti Ron slomljenim glasom. Sećaš se toga, Harry? Da, istina je, reče Harry. Njegov najlepši trenutak u životu. Fred nije mogao da se ne nasmeje. Neka ožiljak na Gojlovom prstu ostane trajan spomenik sećanju na njega. O, hajde, Rone, skokni do Hogsmeade i kupi novog pacova, čemu tugovanja? U poslednjem pokušaju da razvedri Rona, Harry je uspeo da ga ubedi da dođe na poslednji trening Gryffindorskog tima uoči meča s Ravenclawom, da bi Ron isprobao vatrenu strelu posle završetka treninga. To je izgleda na trenutak odvradilo Ronove misli od Skobersa. Sjajno, mogu li da pokušam da gađam nekoliko puta gol sa nje? Tako da zajedno pođoše na igralište za Quidditch. Madam Bućkuriš, koja je i dalje nadgledala Gryffindorske treninge da bi Harry držala na oku, bila je, kao i ostali, vrlo impresionirana vatrenom strelom. Uze je u ruke i sa svima podeli svoje stručno mišljenje o njoj. Pogledajte samo kakva je ravnoteža. Ako je serija Nimbus imala neku grešku, onda je to malo uzvišenje blizu repnog dela. Dešavalo se da posle nekoliko godina počinju da koče. Sada su savršili dršku, malo je tanja nego kočistačica, podsjeća me na staru srebrnu strelu. Šteta što su prestali da ih prave. Učila sam da letim na jednoj od njih, to je takođe bila fina stara metla. Nastavi tim tonom sve dok joj drvce ne reče. Ovaj, madam Bućkoriš, da li biste vratili metlu Harryu? Treba da treniramo. O, da, u redu, izvoli Potteru, reče madam Bućkoriš. A ja ću sesti ovde pored Weasleya. Ona i Ron napustiše igralište da bi seli u arenu, a Gryffindorski tim se okupio kod drvceta da čuje konačno uputstvo za sutrašnji meč. Harry, upravo sam saznao ko će biti tragač za Ravenclaw. To je Cho Chang. Ona je u četvrtom razredu i vrlo je dobra. Iskreno sam se nadao da je neće biti u timu, imala je neke ozlede. Drvce se namršti, nezadovoljan brzim oporavkom Cho Chang, a onda dodade. S druge strane, ona jaše kometu 260, koji liči na šalu pored vatrene strele. Pogleda Harryevu metlu s divljenjem. Ok, svi, hajdemo. Napokon, Harry uzjaha vatrenu strelu i odlepi se sa zemlje. Bilo je bolje nego što je mogao da sanja. Vatrena strela se okretala na najlakši dodir. Činilo se da više sluša njegove misli nego njegov stisak. Brzala je duž terena takvom brzinom da se gledalište pretvorilo u zeleno-sivu mrlju. Harry je okrete tako oštro da lisija spinet vrisnu, a on odmah savršeno kontrolisano porinu nadole, okrznuši travnati teren vrhovima nožnih prstiju, pre nego što ponovo poče da se uspinje 30, 40, 50 stopa uvis. Harry, puštam skrivalicu, skrenu mu pažnju drvce. Harry se okrenu i poče da se utrkuje s blađarkom u pravcu stativa. Lako je prestiže, vide skrivalicu kako se hitro kreće negde iza drvceta i za manje od 10 sekundi čvrsto je steza u ruci. Ceo tim podivlja od radosti. Harry pusti skrivalicu, dade joj minut prednosti, a onda se sjuri za njom krivudejući među drugima. Uoči je kako se krije blizu kolena Katie Bell, lako je zaobiđe i ponovo uhvati. To je bio najbolji trening od svih dosadašnjih. Tim, inspirisan prisustvom vatrene strele, bezgrešno izvodio svoje najbolje pokrete i kada su se ponovo spustili na zemlju, drvce nije imao ni jednu jedinu zamerku, po prvi put do sada, kako primeti George Weasley.
Ne vidim da nas išta može zaustaviti sutra, uzviknu drvce. Osim ukoliko, Harry, jesi li savladao svoj problem s dementorima? Da, odgovori Harry misleći na svog slabašnog patronusa i poželevši da je bar malo jači. Dementori se neće ponovo pojaviti, Olivere. Dumbledore bi se izbezumio od besa, reče Fred ubedljivo. Pa, nadajmo se da neće, reče drvce. U svakom slučaju, dobro ste to uvežbali. Svi, hajdemo nazad u kulu da ranije legnemo. Ja ću ostati još malo, jer on želi da isproba vatrenu strelu, reče Harry drvcetu i dok se ostatak tima zaputio prema slačionicama, Harry krenu ka Ronu koji je baš tada preskočio ogradu između sedišta i terena i pošao mu u susret. Madam Bućkoriš beše zaspala na svom sedištu. Evo izvoli, reče Harry pružajući mu vatrenu strelu. Sa izrazom ekstaza na licu Ron uzjaha metlu i ustremi se ka sve gušćem mraku dok je Harry šetkao do živice polja posmatrajući ga. Već je pala i noć, pre nego što se Madam Bućkoriš probudila, prekorala Harrya i Rona što je nisu probudili i insistirala da se vrate u zamak. Harry prebaci vatrenu strelu preko ramena, a zatim on i Ron izađoše iz gledališta u senci, raspravljajući o superiorno mirnim pokretima vatrene strele, njenom fenomenalnom ubrzanju i njenom poput igle preciznom skretanju. Bili su već na pola puta kad zamku, kad Harry pogledavši nalevo, vide nešto od čega mu srce poskoči. Par očiju koje su svetlile u tami. Harry zastade kao ukopan, dok mu je srce lupalo kao da će da iskoči. Šta ti je? Upita Ron. Harry mu pokaza. Ron izvadi svoj štapić i promrmlja. Lumos. Svetlosni zrak pade preko trave, pogodi samo središte drveta i osvetli njegove grane. Među pupoljcima lišća ugledaše Kruškengsa. Marš odatle! Povika Ron stade i podiže kamen sa trave, ali pre nego što je stigao da išta učini, Kruškengs išče za jednim zamahom svog dugog ričkastog repa. Vidiš? Ron je besnao ispustivši kamen na zemlju. I dalje luta gde god poželi. Možda gustira Skobersa zajedno sa još par ptica. Harry ne reče ništa. Duboko uzdahnu s olakšanjem. Za trenutak mu se učinilo sasvim izvesnim da te oči pripadaju Grimu. Ponovo pođoše ka zamku. Postiđen trenutkom panike, Harry ne reče ništa Ronu. Nije gledao ni levo ni desno dok nisu stigli do blistavo osvetljenog predvorja. Sledećeg jutra Harry siđe na doručak zajedno s ostalim dečacima iz pavonice, koji su svi do jednog bili ubeđeni da vatrena strela zaslužuje nekakvu počasnu stražu. Kada je Harry ušao u veliku salu, sve glave se okrenuše u pravcu vatrene strele uz uzbuđeno mrmljanje. Harry vide na svoje ogromno zadovoljstvo da je sliterinski tim zaprepašćen. Jesi li mu video lice? Reče Ron sav srećan gledajući Malfoja. Ne može da poveruje, ovo je sjajno. Drvce je također uživao u trijumfu vatrene strele. Spusti je ovde, Harry, reče stavljajući metlu nasred stola, pažljivo je okrenuvši kako bi joj natpis sa nazivom bio na gornjoj strani. Uskoro počeše da dolaze posmatrači iz Ravenclaw i Hufflepuffa. Cedric Diggory priđe da čestite Harryu na tako sjajnoj zameni za Nimbus, a Persijeva devojka iz Ravenclaw Penelopa Clearwater zamoli ga da i sama pridrži vatrenu strelu. Pazi se, Penny, nemoj da sabotiraš, reče Percy u šali dok je ona pažljivo ispitivala vatrenu strelu. Penelope i ja smo se kladili, reče on, 10 galeona ko pogodi rezultat meča. Penelope spusti vatrenu strelu, zahvali se Harryu i pođe natrag ka svom stolu. Harry, obavezno pobedi, užurbano mu došapnu Percy. Nemam 10 galeona. Da, dolazim, Penny. I on odjuri da zajedno jedu tost. Jesi li siguran da ćeš se snaći sa tom metlom, Potteru? Zapita jedan hladan, otegnuti glas. Draco Malfoy je također prišao da bi bolje osmotrio metlu s krebom i gojlom iza sebe. Da, mislim da ću moći, reče Harry. Ima mnogo izvanrednih dodataka, zar ne? Malfoy su oči zlobno sjele. Šteta što nema i padobran u slučaju da si i suviše približiš nekom dementoru. Kreb i gojl se zakikotaše. Šteta što ti ne možeš da zakačiš jednu dodatnu ruku na svoju, Malfoy, reče Harry. Možda bi ona mogla da uhvati skrivalicu umjesto tebe. Gryffindorski tim se glasno nasmeja. Malfoyove blede oči se suziše i on očeta sav ukrućen. Videše da se priključio ostatku sliterinskog tima, svi zbiše glave bez sumnje se raspitujući da li je Harryjeva metla prava vatrena strela. U četvrt do 11 Gryffindorski tim pođe u slačionicu. Vreme je bilo sasvim drugačije u odnosu na prethodni meč. Bio je vedar, hladan dan s blagim povetarcem. Ovog puta neće biti problema s vidljivošću i Harry, jako nervozan, poče da osjeća uzbuđenje koje samo meč Kvidiča može da probudi. Mogli su čuti ostatak škole kako popunjava stadion.
Harry skide crnu školsku odoru, izvadi štapić iz džepa i gurnu ga ispod majice koju će nositi ispod dresa za kvidić. Nadao se da mu neće trebati štapić. Iznena da se zapita da li je profesor Lupin u publici. Znate šta moramo da uradimo, reče drvce dok su se spremali da napuste slačionicu. Ako izgubimo ovaj meč, ispademo iz trke. Samo letite kao juče na treningu i sve će biti u redu. Izađoše na teren praćeni burnim aplauzom. Ravenclawski tim, obučen u plavo, već je stajao na sredini terena. Njihov tragač, Cho Chang, bila je jedina devojka u timu. Bila je za glavu niža od Harija i Harry nije mogao da ne primeti, ma koliko bio nervozan, da je izuzetno lepa. Nasmešila se Harryu kada se timovi postaviše jedan naspram drugog i on oseti blagi grč u stomaku koji nije imao veze sa živcima. Drvce, Davis, rukujte se, reče Madame Bućkuriš resko i drvce se rukova s kapitenom Ravencla. Uzješite metle, na moj zvizdužduk, 3, 2, 1. Harry se otisnu u vazduh, a vatrena strela poče da stremi brže i više uvis od svih ostalih metli. Malo je kružio poviše stadiona i počeo da traži pogledom skrivalicu, sve vreme slušajući izvešte reportera Lija Jordana, inače prijatelja Wesleyevih blizanaca. Krenuli su, a najveće uzbuđenje meča je vatrena strela koju Harry Potter vozi za ekipu Gryffindora. Prema pisanju veštičje metle, vatrena strela će biti zvanična metla za nacionalne timove na ovogodišnjem svetskom šampionatu. Jordane, da li bi ti smetalo da nam kažeš šta se zbiva na terenu? Prekide ga glas profesorke McGonagall. U redu, profesorku, samo dajem dodatne informacije. Vatrena strela zapravo ima uzgrađenu autokočnicu i... Jordane! Okej. Gryffindor u posedu. Katie Bellis, Gryffindora i Juri ka golu i... Harry se sjuri pored Katie u suprotnom pravcu, gledajući naokolo ne bi li spazio zlatni ocijaj i primeti kako ga Cho Chang sledi. Bila je očito vrlo dobar letač. Stalno je ukrštala svoju putanju s njegovom, terajući ga da promeni pravac. Pokazuje ubrzanje Harry, povika Fred u prolazu dok je jurcao za blađarkom koja je srljala na Lisiju. Dok su kružili oko stativa Ravenclawskog gola, Harry potera vatrenu strelu napred i Cho malo zaostade za njim. Baš kad je Katie uspela da postigne prvi pogodak u meču, a Gryffindorski deo publike podivljao, on je vide. Skrivalica je bila blizu zemlje, hitro zaobilazeći jednu od barijera. Harry se ustremi nadole. Cho vide šta on radi i sjuri se za njim. Harry poče da ubrzava, preplavljen uzbuđenjem. Poniranje je bilo njegova specijalnost. Bio je 10 stopa udaljen. U tom trenutku jedna blađarka koju je bacio jedan od Ravenclawskih jurišnika iskrsnu nijotkuda. Harry hitro promeni kurs izbegavši je za jedan inč, a u tih par ključnih sekundi skrivalica nestade. Ču se veliki povik razočaranja. Uh! Iz grla pristalica Gryffindora, ali još jači aplauz za jurišnika Ravencla. George Dada oduška osjećanjima bacivši drugu blađarku pravo na dotičnog Ravenclawskog jurišnika koji bi prinuđen da se obrne usred vazduha kako bi je izbegao. Gryffindor vodi sa 80:0, a vidite kako ta vatrena strela gazi. Potter je tera da radi punom parom, gledajte kako se okreće. Changina kometa ne može da je parira, preciznost ravnoteže vatrene strele je jasno uočljiva u ovoj dugoj. Jordan, jesu li ti platili da reklamiraš vatrene strele? Nastavi da komentarišaš meč. Ravenclaw se povrati pouzdanje. Postigoše 3 gola za redom, što je smanjilo prednost Gryffindora na samo 50 poena. Ako Cho pre njega uhvati skrivalicu, Ravenclaw bi mogao da pobedi. Harry se spusti niže, za dlaku izbegavši Ravenclawskog goniča grozničavo pretražujući teren. Ocije zlata treperenje tananih krilaca. Skrivalica je kružila oko Gryffindorske stative. Harry ubrza, očima fiksirajući malu zlatnu mrljicu, ali baš tada Cho se pojavi nijotkuda blokirajući ga. Harry, nije trenutak da budeš džentlmen. Zagrame drvca dok se Harry sklanja u stranu da bi izbegao udarac. Zbaci je smetla ako treba. Harry se okreti i primeti Cho, smešila se. Skrivalica je ponovo nestala. Harry ustremi svoju metlu uvis i podiže se 20 stopa iznad igrališta. Krajičkom oka spazi Cho kako ga prati. Odlučila je da radije njega prati nego da sama traga za skrivalicom. U redu onda. Ako hoće da ga sledi, mora će da snosi posledice. On ponovo zaroni, a Cho, misleći da je spazio skrivalicu, pokuša da ga prati. Harry vrlo oštro prekinu poniranje. Ona polete nadole, on se podiže ponovo, brz kao metak, a onda je vide po treći put. Skrivalica je svetlucala poviše terena u Ravenclawskom uglu. On ubrza. Isto učini Cho, samo mnogo stopa niže od njega. Bilo je pitanje trenutka kada će osvojiti skrivalicu, a onda... Oh! Vrisnu Cho pokazujući na nešto. Uznemiren Harry pogleda nadole.
Tri dementora, tri visoka crna dementora s kapuljačama gledala su nagore ka njemu. Nastavio je da razmišlja. Gurnuši ruku kroz okovratnik svoje odore, on izvuče svoje štapić i povika. Expecto patronum. Nešto srebrnasto, belo i ogromno izleta s vrha njegovog štapića. Znao je da je direktno pogodilo dementore, ali nije se zaustavio da to i vidi. I dalje savršeno miran pogleda napred. Bio je gotovo na cilju. Isproži ruku još uvek stežući štapić i uspe da sklopi prste oko majušne skrivalice koja se otimala. Začu se jak zvižduk madam bućkuriš. Harry se okrenu u vazduhu i vide šest crvenih mrlja kako se sručuju na njega. Sledećeg trenutka ceo tim ga je bacao uvis tako jako da umalo nije ispao sa metle. Dole u masi čuo je oduševljene povike Grifindoraca. To je moj momak, neprestano je urlao drvce. Alicia, Angelina i Keti su ljubile Harija. Fred ga je tako čvrsto stegao da je Harry pomislio da će mu glavu skinuti. U potpunom haosu tim nekako uspe da se spusti na teren. Harry siđe s metle i čim je podigao pogled spazi gomilu pristalica Grifindora kako jure po igralištu predvođeni Ronom. Pre nego što je stigao išta da učini, bio je okružen razdraganom gomilom. Da, urlao je Ron mašući Harryevom rukom po vazduhu. Da, da. Sjajno si to izveo, Harry, reče Percy očaran. Dobio sam 10 galeona. Moram da nađem Penelopu, izvini. Dobar si bio, Harry, domaci mu Seamus Finnegan. Prokleto briljanto, brundao je Hagrid iznad glava Grifindoraca. To je bio odličan patronus, šapnu mu jedan glas na uvo. Harry se okrenu i spazi profesora Lupina, koji je bio i potresen i radostan. Ti dementori mi uopšte nisu smetali, reče Harry ushićeno. Nisam ništa osetio. Možda zato što to i nisu bili dementori, reče profesor Lupin. Dođi da vidiš. Izvede Harry iz gužve i povede ga do kraja terena. Mnogo si preplašio gospodina Malfoja, reče Lupin. Harry pogleda. Poput skužvane hrpe na zemlji su ležali Malfoy, Crabbe, Goyle i Marcus Flint, kapitan Slytherinskog tima, pokušavajući da strgnu sa sebe duge odore s kapuljačama. Činilo se da je Malfoy stajao na Goyleovim ramenima. Poviše njih stajala je profesorka McGonagall sa izrazom neopisivog besa na licu. Nedostojan trik, vikala je ona. Niski kukavički pokušaj da se sabotira grifindorski tragač. Kazna u vidu dopunskih časova za sve i 50 poena manje za Slytherin. Razgovarat ću o tome s profesorom Dumbledorom bez brige. Ah, evo ga, upravo stiže. Ako je bilo šta moglo da zapečati pobedu Grifindora, bilo je to ovo. Ron, koji se probio i stao pored Harija, počeo još više da se smeje spazivši Malfoja kako se batrga da bi se iščupao iz ogrtača u kojem je još uvek bila zarobljena Goyleova glava. Hajde, Harry, reče George probijajući se ka njemu. Žurka, odmah sada u Grifindorskom dnevnom boravku. Važi, reče Harry i srećniji nego što je bio mesecima, pođe na čelu mase zajedno s ostatkom tima, svi dalje u skerletnim dresovima izvan stadiona ka zamku. Osećali su se kao da su već osvojili kup u kvidiču. Žurka je trajala ceo dan i dobar deo noći. Fred i George Wesley nestadoše na par sati i vratiše se s rukama punim boca krem piva, bundevinog soka i nekoliko kesa punih slatkiša iz mednog vojvode. Kako ste to nabavili? Cijuknu Angelina Johnson kad je George počeo da baca peperminske žabice u masu. Uz malu pomoć mesečka, crvorepa, šaponje i rogonje, promrmlja Fred u Harryjevo uvo. Samo jedna osoba se nije pridružila slavlju. Hermiona je, ma kako zvučalo neverovatno, sedela u ćošku pokušavajući da čita knjižurinu pod naslovom Život i društvene navike britanskih normalaca. Harry ustade od stola za kojim su Fred i George počeli da žongliraju s flašama krem piva i pođe do nje. Jesi li bar bila na utakmici? Upita je. Naravno da jesam, odgovori Hermiona čudno povišenim glasom ne gledajući ga. Drago mi je da smo pobedili i mislim da si to sjajno izveo, ali moram ovo da naučim do ponedeljka. Hajde, Hermiona, dođi i posluži se, reče Harry gledajući u Rona i pitajući se da li ovaj dovoljno dobro raspoložen da zakopa ratnu sekiru. Ne mogu, Harry, imam još 122 strane da pročitam, reče Hermiona već pomalo histerično. U svakom slučaju, ona pogleda u Rona, on ne želi da se ja pridružim. To nije bilo sporno jer upravo u tom trenutku Ron glasno reče. Da Scobers nije pojeden, sad bi on uzeo malčica ovih krem mušica. Stvarno ih je obožavao. Hermiona brizna u plač. Pre nego što je Harry stigao da išta kaže ili učini, ona spakova ogromnu knjigu pod mišku i još uvek jecajući pobeže prema stepeništu za žensku spavaonicu i nestade s vidika. Možeš li ponekad da je poštediš? Harry tiho upita Rona. Ne, reče Ron hladno. Da se ponašala kao da je žao,
Međutim, Hermiona nikada neće priznati da je pogrešila i dalje se ponaša kao da je Skobers otišao na kratki odmor ili tako nešto. Grifindorska žurka se završila tek kada se pojavila profesorka McGonagall u kariranoj kućnoj haljini sa mrežicom na kosi, negde oko jedan sat posle ponoći, da bi insistirala da svi pođu u krevet. Harry i Ron popeše se u njihovu spavonicu i dalje raspravljajući od meču. Najzad iscrpljen, Harry se pope u krevet, navuče zastore da bi se sakrio od mesečine, leže i odmah utonu u san. Sanjao je čudan san. Šetao je šumom s vatrenom strelom preko ramena, sledeći nešto srebrnasto belo. Ono je vijugalo kroz drveće i mogao je samo tu i tamo da uhvati po koji osje među lišćem. Željen da ga se ustigne, on ubrza, ali što je on brže išao, to je svetleći predmet brže uzmicao. Harry potrča i začuo ispred sebe topot kopita u galopu. Sada je jurio pravo napred i dobro čuo galop pred sobom. Zatim skrenu ka čistini i... Au, ne! Harry se iznenada probudi, kao da ga je nešto tresnulo po licu. Dezorijentisan u potpunom mraku, on poče da se batrga oko svojih baldahina. Čuje neko kretanje oko sebe i glas Seamusa Finningena s druge strane sobe. Šta se to dešava? Harry se učini da je čuo kako se vrata spavonice zalupiše. Najzad uspe da razdvoji zavesice, a u istom trenutku Dean Thomas upali svoju lampu. Ron je sedao na krevetu, čiji je zastor s jedne strane bio iskidan sa izrazom užasa na licu. Black, Sirius Black, s nožem. Šta? Ovde baš sada, iskidao je zavese, probudio me. Siguran si da nisi sanjao, Rone, reče Dean. Pogledaj zavese, kažem vam, bio je ovde. Svi iskočiše iz kreveta. Harry prvi stiže do vrata spavonice i svi se sjuriše niz stepenice. Čuli su kako se iza njih otvaraju vrata i pospane glasove kako ih zovu. Ko je vrisnuo? Šta to radite? Dnevni boravak je bio osvetljen sjajem vatre koje se gasilo u kaminu, još uvek prekriven otpacima sa žurke. Bio je potpuno prazan. Jesi li siguran da nisi sanjao, Rone? Kažem vam, video sam ga. Kakva je to buka? Profesorka McGonagall je rekla da idem u krevet. Nekoliko devojčica siđe niz stepenište zevajući i navlačeći ogrtače. Pristizali su i dečaci. Sjajno, da li nastavljamo? Fred Wesley je delovao živahno. Svi natrag gore, reče Percy dojurivši u dnevni boravak, pokušavajući da prikači na pidžamu svoj bedž glavešine dečaka dok je to izgovarao. Pers, Sirius Black, reče Ron tih, u našoj spavonici sa nožem probudio me. U dnevnom boravku nasta mrtva tišina. Glupost, reče Percy iznenađen. Prejeo si se, Rone, imao noćnu moru. Kažem ti, ne zbilja, što je mnogo, mnogo je. Profesorka McGonagall se ponovo pojavi. Zalupila je portret iza sebe kad je ulazila u dnevni boravak i besno zurila naokolo. Drago mi je da je Gryffindor dobio utakmicu, ali ovo postaje smešno. Percy, više sam očekivala od tebe. Ja ovo nikako nisam odobrio, profesorka, reče Percy praveći se važan. Upravo sam im govorio da pođu natrag u krevet. Moj brat Ron je imao noćnu moru. To nije bila noćna mora, zaurla Ron. Profesorko, probudio sam se, Sirius Black je stajao poviše mene držeći nož. Profesorka McGonagall je zapanjeno gledala u njega. Ne budi smešan, Wesley, kako je uopšte mogao da prođe kroz rupu u portretu? Pitajte njega, reče Ron pokazavši drhtavim prstom na poleđenu Serkadoganove slike. Pitajte ga da li je video. Sumnjičavo zagledajući Rona, profesorka McGonagall gurnu portret od pozadi, otvori ga i izađe. Ceo dnevni boravak je slušao zaustavivši dah. Ser Cadogane, da li se pustili čoveku u Grifindorsku kulu maločas? Naravno, draga damo, uskliknu Ser Cadogan. Svi iz boravka izvan njega zaćutaše preneraženi. Vi ste ga pustili, reče profesorka McGonagall. Ali lozinka? Imao ih je, reče Ser Cadogan ponosito. Imao je sve lozinke za ovu nedelju, moja damo. Pročitao mi ih je sa malom parčata papira. Profesorka McGonagall se vrati kroz rupu u portretu i suoči se sa zapanjenom gomilom. Bila je bela kao kreda. Ko je, glasio je podrhtavao, ko je ta beskreno glupava osoba koja je napisala sve lozinke za ovu nedelju i ostavila ih na dohvat ruke? Nastade potpuna tišina koju prekide najtiši mogući pisak. Neville Longbottom, drhteći od glave do pufnastih papučica, polako podiže ruku u vis.